mogu da predstavim karakteristike životnog osiguranja? Možete, ja bih volela nešto više od toga. Evo, kao što znate, dolaze teška vremena, svako nam je trebalo da razmišlja o budućnosti, znate sami kakva je kriza u svetu, pa ne bi bilo loše da budete životno osigurani. Pa, u pravu ste, recite neki više informacija. Evo, ako, na isto osiguranje, osiguravajuća kuća iz koje ja dolazim je lider u životnom osiguranju, trenutno imamo jako povoljnu vrstu osiguranja, u pitanju osiguranja u slučaju doživljenja, osiguranja od posledica nesrećnog slučaja i kombinacija ova dva osiguranja. Sad, da li mogu bliže da vam predstavim neku vrstu osiguranja? Pa, samo to osiguranje u slučaju doživljenja. Evo ovako. To je neka vrsta štednje za vas. Sam novac koji uplaćujete mesečno ili godišnje, u zavisnosti od dogovora, bit će vam isplaćen na kraju po istoku ugovora sa određenom naknadom. Jako je povoljna vrsta osiguranja i najpopularnija kod nas kao i šire. Sad, ukoliko ste zainteresovani, mogu da vam ostavim svoju viznu kartu, pa možemo da otpočnemo sa radnjom. Hvala na informacijama, vrlo se što ste zainteresovali, ja ću da sigurno Hvala vam što ste dovoljili vremena za ovaj Dakle,